Arija, nemoj više, molim te, Arija ima zube u svojoj čorbi. Nemo više. Ne. Ćao, drugari! Dobrodošli svi u naš novi video. Pre nego što vam budem ispričala pravila ovog najneobičnijeg challenge do sada, hoću da vam kažem da se obavezno prijavite na naš YouTube kanal klikom na subscribe ili pretplati me i da obavezno kliknete na zvonce za obaveštenja, kako bi uvek znali kada izlazi naš novi video. Također želim da vam kažem da ćete majice moja BFF uskoro moći da kupite na web shopu www.brkicnađe.com, a majice Aria Kids s ovim divnim popsom na web shopu www.ariakids.com. Tako da sada možemo da krenemo na našu igricu, odnosno na pravila ovog čorba challenge-a. E, sad smo došli do pravila i pošto je tetka sve ovo spremila, ovdje se nalazi i točak i namirnice i šerpice i svašta nešto, ja više ne mogu da se snađem šta sve čemu služi, tako da ja bih zamolila tetku koja je iza kamere da sve nama to lepo objasni. Da, ćao drugari! Pa kao što vidite, danas smo pripremili jedan neobičan challenge, čorba challenge, a ja ću mojim devojčicama koje se izgleda baš nisu snašle kada sam mi objašnjavala reći o čemu se radi, a i vama. Ovako, ispred vas se nalaze, Nađa pokaži, roze kuticu i plavu kuticu. E sada, u roze kuticu su papirići na kojima su ispisane namirnice koje inače stavljamo u čorbu, dok se u plavoj kutici nalaze papirići na kojima su ispisane namirnice koje se nalaze ovdje sa Arine strane koje nikako ne završavaju u čorbi. E sada, zašto nam služi ovaj točak sreće? Arija i Nađa će okretati točak sreće i ako točak stane na parni broj, onda će oni izvlačiti papirić iz kutice sa dobrim namirnicama, a ukoliko izvuku neparan broj, onda će namirnice izvlačiti iz ove plave kutice. Tako da, posle 10 krugova vidjet ćemo ko će imati više sreće i čija će to čorbica biti ukusnija. Pa, devojke, jeste pogledale namirnice, dobre i loše? Već sam videla dovoljno, tako da... Da, tu su... I da ne zaboravimo da kažemo da voda koja se nalazi ispred vas je jedini sastojak koji je zapravo osnovni i opet sada možete sipati u vašu šerpicu vodu kako bismo lepo zakovali tu čorbicu. Hajde, prvo ti Nađa, pa ti Arija. Pa sada, koja će prva? Hoćete papir, kamen, makaze ili... Ajmo ovdje da vidi drugari. Ajde da vidi drugari, ispred točka sreće. Ajde, Arija. Papir, kamen, makaze. Dakle, Arija prvo započinje ovu igru. I da vidimo, Arija, zavrti, ne, zavrti točak sreće. Da vidimo da li će to biti paran ili neparan broj. Ajde, Nađa. To je broj 5, dakle, Akice, već u prvom krugu nemaš sreće, morat ćeš da izlačiš papiriće, daje, Nađa, iz plave kutice i da vidimo šta je to Arija izvukla. Hajde, Arija, izvuci jedan papirić, Nađa će pročitati. Otvori da vidimo šta se kutica izvukla. Dobro, dok ona otvori papirić, Nađa, možeš i ti zavrtiti svoj krug, prvi krug. Da vidimo, broj 11, dakle, još jedna loša namirnica ide... Arija izvukla mleveno meso. Jaj, dobro, a da vidimo... Šta ću ja izvući? Hajde da vidimo šta ćeš ti izvući, pa onda da sve te namirnice stavimo u vaše šerpice. Da vidimo šta. Dakle, Nađa, loša namirnica... Biber, crni. Crni biber, dakle, loša namirnica, crni biber. Pa to nije loša namirnica, ja ne znam kako je završila u toj kutici. Ja ovaj nekom greškom je završila, ali nema veze, svakako obzirom da ni Arija ni Nađa ne vole biber. Za vas je to svakako loša namirnica, tako da... Da, Arija, ti uzmi mleveno meso, Nađa uzmi crni biber, eto ga u kesici, pa da stavimo. Evo, stižem. Mama, ja neću puno staviti. Dobro, okej, dovoljna je jedna kašičica, stavi u svoju šerpicu. Tako, malo zavrti da se to meso... Dobro, a sada prelazimo na Nađin biber. Nađa, već si otvorila. Ti si već sipala. Vidim odraz svog lica u šerpici. Možeš da pogledaš? Ja si zabiberila malo. Nemoj puno, ti ne bude previše ljudi. Dosta.
Nađa, to je previše bibera, ali dobro, tebi će biti ljuto. I prelazimo na drugi krug. Devojke, ja vas zapravo nisam pitala kako se vam sviđa ideja za ovaj challenge. Mnogo ti je dobra ideja, samo ne znam kako ćemo mi da završimo kako da vam probamo. Vidjet ćemo ko će biti pobednik, a pobednik će biti onaj ko će najviše povesti iz svoje šerpice. Da, hajde da pre... Akice zavrti. Hajde, Akice vrti svoj krug. Dakle, Arija izvukla broj 18, konačno, znači jedna dobra namirnica. Da, tako da će Akice... Da, ajde izvuci jedan papirić. Mislim, tako ti mislim rada što je roza čini. Dok Arija otvara svoj papirić, Nađa, hajde. Ajde, ti zavrti. I Nađa šta? 21, neporan broj, dakle, loša namirnica. Da vidim Akice šta ti javila. Celer. Akica je dobila celer, dobro, znači to je sastojak koji često ide. Evo ti Nađa, tu je ispred tebe. Znaš Nađa što je celer? Jel' kuvaš čorbice? Aj, probaj da pobediš. Ne bre, to je vegeta. Eto ga istrašao, garete, to belo. To belo, ne, to belo, da. To je iseckan, ja sam iseckala celer. Ubacit ćeš malo, ne morate da ubacujete naravno sve da ne biste previše zakuvali vašu čorbicu. Sačekaj, Arija, a ti Nađa, šta si ti... Masline u čorbi. Ja čorbu sa maslinama nisam... Samo se, možeš. Ja čorbu sa maslinama nisam jela, možda neko i kuva tu čorbu, ali mi nismo. Dakle, Akice, hajde da vidimo kako ti ubacuješ celer. I Akice, hajde ubaci ovaj celer. Ubaci 1, 2, 3, ne moraš više od toga. Svakako, za mene je svaka čorbica lepa koja ima celer. Ali dobro, vidjet ćemo kakva će na kraju ispasti vama. Nađa? Masline, juh. Dobro. Neću ih puno baciti zato što sam već dobro. Koliko? Trikom. Dobro. Ništa, devojke, prelazimo na treću rundu. Idemo. I devojke, evo nas u trećoj rundi. Samo ću reći da ovdje u stvari ima više namirnica nego što će biti krugova i više ima dobrih namirnica. Zavrti ti, Aki, dok ja pričam. Tako da nećemo naravno utrošiti i zavrti. Nemoj samo ja da dobijem lušu. Ajde, vidjet ćemo. Tako da sam stavila više dobrih namirnica kako biste imali više sreće. Osam! Dobro. Hajde da vidimo. Dok Arija otvara svoj papirić, hajde Nađa zavrtiti svoj treći krug. Ja sam stavila na plavu. Eto, konačno dobra namirnica. Evo samo da izvuče. Čekaj samo Nađa da izvuče. Rezanca. Ko je dobio rezanca? Arija. Dobro, to ide u čorbice supice, znači rezanca. Eto su Nađe ispred tebe, pored makarona. Aha. Dobro, da je to. I šta si ti dobila? Zvolim, čekaj. Nazdravlja, Arija. Bless you. Ajde, Nađe, da čujemo. Ja sam dobila soda, mamo. So, dobro, znači... Znači, ovo pored bibera. Uobičajeno da gome zabiberila si, sad ga zasoli. Hajde, pospi malo. Tako je. Dobro, ajde Arija, stavi malo rezanaca. Sada. Ajde, ja ću ovoliko. Dobro, možeš još malo rezanaca. Ajde. Dobro će ti doći i pored, ako budeš dobila neke lošije sastojke. Slobodno još malo više, slobodno punu šaku napuni. Ajde. Znaš kad jedemo supicu onako da ima puno rezanaca. Dobro, Nađa je stavila so, a mi možemo da pređemo na četvrtu rundu. Ajmo Nađa za razliku od prethodnih rundi, možeš ti prvo da zavrtiš točak sreće. Dobro. Ajmo da vidimo u četvrtoj rundi da li će te poslužiti sreća. 19. Nope. Dakle, loša namirnica iz plave kutice. Hajde Akice, ti šta kaže točak sreće? 23, dakle neporan broj. I ti isto izlučiš lošu namirnicu, hajde. Znači. Nađa, da li si već otvorila, reci. What? Ja ću dve namirnice. Šta? Čips. Čips. Ali, pa to... sam čips. Pa to i nije toliko strašno. Hvala ti. Hvala ti. Arija, znači, samo ne dobro da izvučiti. Hajde, Nađa, šta si ti? Pogledaj što je samo Arija dobila, molim te. Arija, dobro. Kikiriki. U čorbi. Kako je to čorba? Ja nikada nisam jela. I opet ću se ograditi, možda neko jede čorbu sa kikirikijem, ali mi još uvijek nismo. Hajde, hajde. Arija, zanimljivo je da stavljaš kikiriki u čorbu, da vidimo koliko ćeš ubaciti. Ja ću jedan. Ja ću jedan, ako se nema. Da, već i to kada se snimaju challenge-i, ovdje se dosta i jede. Ajmo na kili. Koliko komada? Četiri. Pa dobro, to je... Ovo još je plave namirnice.
Dobro, sredit ćemo to. Inače, čips je pravljen od krompira, tako da u suštini to i nije nešto neobičajeno. Da, nije toliko loše. Idemo dalje. Gricka se čipsa, mi smo u petoj rundi. Ko će prvi zavrtiti točak sreće? Ovo ti. Da. Ajmo, da vidimo šta kaže. Nadam se da... Par ili nepar, par ili nepar, par ili nepar. Broj? Par. 6, znači paren broj. Dakle, Arija, lepa namirnica, otvori svoj papirić. Ajde ti, Nađa. Uiii, šta kaže točak sreće? 15. Ti si već pružila ruku na uobičajeno mesto. Dobro. Hajde. Pročitaj. Ajde, pročitaj na Ariju. Choco Flips. Choco Flips u slanoj zabiberenoj čorbi. Arija makarone, ja Choco Flips. Arija rezance i makarone, a ti, Nađa, baš nemaš sreće, bit će to neka slatka čorbica. Arija, da li je moguće da grickaš makarone? Bože me sačuvaj. Ajde, ubaci nekoliko. Špageti. Nisu to špageti, to su rezanca. Ajde da kažemo mini špagetice, domaće. Ja ću četiri. Četiri, dobro. A nakili naki, nažalost, čips i flips. Nađa, nemaš tako često sreće u ovim challenge-ima, koliko sam primetila. Devojka, krenulo je snimanje. Šta da čekam, šesti krug je. Hajde, koja će prva zavrtiti točak sreće? Ajmo, Arija. Par, nepar, par, nepar. Nepar. Opet loša namirnica. Da li je moguće da toliko izlačite iz kutije sa lošim? Ajde ti, Nađa, da vidimo. Ajde, ovo ću namirnicu. Je li to dvojka? Dvojka. Jeste. Hajde, izvuci dobru namirnicu. Da vidimo. Mada, kako je krenulo? Ja nadam se da neću da li ti lošu namirnicu. Pa kako da se nadaš, Arija, kada si izvukla lošu namirnicu? Joj, divno se luk slaže sa čipsom i Choco Flipsom. Tako da, a šta je Arija dobila? Gumene zube! Pa šta se raduješ, gde ćeš gumene zube u čorbu, Arija? Znači, znaš onu priču? Kad je staroj babi ispala. Ali nećemo tako gadljivim stvarima, Arija se uopšte ne gadi, dakle ona će imati zube u svojoj čorbi, da vidimo kako to izgleda. A prvo usta, ne, prvo mora u čorbu. Bože moj. Luk, hajde, koliko stavljaš luka? Stavit ću. Pa dobro, luk ide u čorbic, bit će ti to divna čorbica, jaoj. Arija, već si ubacila. Arija, nemoj više, molim te, Arija ima zube u svojoj čorbi. Nemoj više. Ne. Arija je stavila sve zube u čorbu, ovo izgleda zaista grozno. Šta biste, drugari, vi radili kada biste zatekli zube u vašoj čorbi? Neću da komentarišem. Idemo dalje. Samo da vam kažem, drugari, do ovde se osjeća luk. Nađa, pokaži ovu kuticu kako je divna. Kupila sam tu kuticu za držanje luka. Da, ali Nađa kaže da se i pored toga malo osjećalo, međutim, znači, priznaj da znači kutica. Znači divno. Ali osjeća se, ne znam, drugari, da li vi osjećate? Čekajte malo da vam malo ovde proluftiram. Hajmo, sedmi krug je Nađa zavrti točak sreće. I... Nepar. Dakle, loša namirnica za Nađu. Ajde, Arija, zavrti sada. Da, ovo je bilo malo... Dvanestica. Dobra namirnica za Ariju. Ja sam dobila dodatak za sarmu. Dodatak za sarmu u čorbi. Joj, Nađa, definitivno, kroz challenge ti nemaš sreće nešto. Eto ga tamo sa Arijine strane. Dakle, dodatak za sarmu je zapravo lepa kombinacija začina, ali za sarmu jeste, ne za našu čorbu. Nađa, ne vidim te da si. Pa zašto žmo... Zašto si Arija žmorila? Zato da kada... Bre, izvadim onda se žmuri da ne vidimo ništa, pošto... Pa to se žmuri kada izvlačimo, a kada si već uzela nije trebalo, ali dobro. Biber beli. Beli biber, eto. Da. Da, crni biber isto trebalo se nađe u ovoj kutici sa dobrim namirnicama. Napravili smo grešku, ali se ispostavilo opet da se biber... Šta je ovo? Ari i Nađi nikako ne sviđa, tako da će... Šta je ovo?
To je beli biber, sada ću ti pomoći da staviš, da zabiberiš malo belim biberom svoju čorbu. A pčiha jeste od bibera koja ćemo da kijemo. Hajde, nemoj samo puno da ti ne bude previše ljuta. E, dosta. Nemoj, bit će ti previše, Arija, ljuta čorba. Dobro, a Nađa je dobila, nemoj Arija da preteruješ, dodatak za sarmu. Nisi. Dakle, ne, e, dobro. Nađa, tvoja sarba će mirisati ne samo na sarmu, nego na sve i svašta. Kako miriše biber, Arija? Kako miriše? To nije baš lepo kada domaćica stavlja prste u svoju čorbu. A ljuto, ljuto. Sad ću ti da... Odmah stiže voda. I evo Arija pije vodu. Šta si rekla, Arija? Ljuto je kao... Buba, pa si ti jela bube? Nađa je zavrtala svoj krug. 10. Broj 10, dobra namirnica. Arija, bože, ljuto ko buba. Pa kad si jela bube da bi znala da su ljute? Će ova deca pomisliti da Arija jede bube. Ja ću da stavim tu prstu, ako bude neka loša namirnica. Namirnica. Lovorov list. Lovorov list. Broj 22 je dobila Arija, dakle ona dobija dobru namirnicu. Jeste. Nađa, vidim, nisi se obradovala. Daj Arija da iz... 1, 2. Dobro, ajde Arija, izvuci ti. Bravo. Lovorov list se vrlo često stavlja u čorbice, da dobije onaj lijep onako miris. E, ovdje, ja dva. Dobro, a šta je Arija dobila? Arija, možeš li sesti? Ja, dobro ili loš namirnicu? Aha, dobro. Dobro. Brokoli si dobila. Brokoli, dobro, Arija voli brokoli i često ga jede. Dodaju da stavi malo. Hajde Arija, koliko ćeš brokolija staviti kod sebe u čorbicu? Nikad. Šta bre nikad, stavljaj tu. Hajde, hajde. Koliko? Jedan i još jedan. Dosta je. Dobro. Još jedan. Dobro, a ti Nađa? Ja sam moje listiću bacila. Gde su listići? Evo su. Joj, na što ti Nađa liči čorba. A mi idemo u deveti krug. I drugari, ostale su nam samo još dve runde, to je dva kruga. Hajde, deveti krug je. Pretposlednji. Hajde, Arija, zavrti svoj točak sreće pa da vidimo šta ćeš dobiti sad. Dakle, 21 neparan broj, loša namirnica. Da li je moguće da ste ovoliko loših namirnica dobili? Baš mi je žao, stvarno. Ajde, dok Nađa zavrti krug, dok Arija. Dva, dakle, dobra namirnica. Evo, samo da vidimo. Sardina. Ko je dobio sardinu? Arija. Arija, oh my god. I ja. No, po meni je ovo bila možda i najgora namirnica u celom ovom challenge-u. Baš mi je žao. Goveđa kocka. Pa dobro, to su one kocke koje stavimo u supe da bi dobile taj ukus. Ja, ovaj, sardine, eto to, goveđa kocka ti je ta sa aluminijumskom tofolicom. Da, da, bome. A ovo je sardine, tako? Joj, da, hajde treba da pomogne Mari. Stavit ćemo samo malo, najmanje moguće kako... Treba će nam pomoć za otvaranje. Evo stiže. I evo, izvadili smo malo sardinice. Slobodno promešaj, Arija, malo. Bože, pored ovih zuba, vidi ovu masnoću koja izlazi, Arija. Sardina u čorbici, neka riblja čorbica na čudan način. A ti Nađa? Goveđa kockica. Dobro, to je nešto uobičajeno, ali tebi sa ovim klipsom, nek ti Bogu pomoći. I posljednja runda! Evo Arija meša svoju čorbu, izgleda da joj se sviđa da pravi ove bućkuriše. A devojke, mi smo u posljednjem 10. krugu, dakle da vidimo šta nas očekuje u 10. krugu? Nađa, hajde ti zavrti, pošto je Arija zaluđena mješanjem čorbe. I... Nepar, da li je moguće? Dobro, spusti je tu sa strane, bilo gde. A, Arija, zavrti sada ti svoj točak. Posljednji krug je da vidimo šta ćeš ti izvući prije nego što vaše šerpice stavimo da se ta čorbica skuva. Što? Kinder čokoladica. Šta je Arija dobila? Arija zavrtila? Da, da, dobila je broj 1. I ti lošu namirnicu. Ja sam dobila Kinder čokoladicu. Kinder čokoladicu. Arija, zlače lošu koja je dobila samo dve. Joj, Nađa. Još ovaj krug. Samo još ovaj krug i gotovo. Da vidimo. Otvori brzo, daj, nađi da saznaju drugari. A da saznam i ja šta si dobila. Daj, da vidimo.
vidimo šta je to. Zašto si naljutila, Arija, nije mi jasno. Dodatak za riblju čorbu. I jao, Arija, sardina, pa dodatak za riblju čorbu. Pa toć. Evo, ispred Arija se nalazi baš tu gdje je spustila svoju kašičicu. Ništa, hajde da stavimo još malo svega toga, pa da idemo do šporeta da skuvamo vaše čorbice, onda da vidimo koja će više pojesti. Hajde. Ajde, Akice, stavi. Joj, dosta previše. Slobodno sada uzmi da mešaš, evo ti. Izvoli. Evo ti, promešaj sada jer će čorbica uskoro da se nađe na šporetu. Nađe. Nemaš sreće, što da ti kažem. Gde je potonula? Kako ćeš ti ovo jesti, boga pita, ali dobro, dosta je. Jede se čokolada, a mi prelazimo na mešanje i na kuvanje. Drugari, meni se moj čips ošamutio, bukvalno kao ovaj lik. Drugari, ja stvarno ne znam kako to izgleda kad se čips ošamuti, ali ako nađa tako kaže, čips je ošamućen. A ja jedva čekam da mi skuvamo ove čorbice i da vidimo koja će više pojesti. Idemo pravo na šporet. Idemo! Uključila sam šporet, možeš Arijinu čorbicu da staviš na jednu ringlu, hajde svoju na drugu. I sad ćemo ovo kuvati nekih, samo malo, 15 minuta. Hajde, uključimo timer. To je 30, idemo dole. Da smanjimo na 15, kuvat ćemo na najjače da bi se što pre skuvalo. Tako, i idemo na Arijinu čorbicu. Tako da će, kada se sve završi, naravno uključit ćemo aspirator na dvojku. Ajde, promešaj. I naš šporetić će nas obavestiti kada završi sa kuvanjem. Da, ja dok mešam ovaj čorbi, možda će kao da pravi kao neki bučkuriš, kao nekog dešnika. Nađa, ali to jeste bučkuriš. Onako, onako, kao ne znam. Ali ja dočekaš da probaš ovo što si napravila. Ja dočekam. Znam. I evo još malo i naše čorbice su skuvane. Arina, a ovo je Nađina. Jao, da znate samo kako miriše. Uskoro isprobavamo čorbice. I došao je trenutak istine, sada ćemo probati čorbice divne. Ja ne mogu da verujem šta je moja suha. Šta, Akice, ne možeš da veruješ? Pa meni smrdi, a Nađina smrdi. Vaše čorbice smrde, baš me čudi da smrde vaše čorbice. Oh, devojke, sve se završilo, došao je trenutak. Šta kažeš, Nađa? Ne smrdi, to ono tako. Molim te, pazi da Arina šerpica... Arina se sliče na one zube. Drugari, verovatno, sada jedva čekaju da uzmete kutler. Ti kažeš, Arina, da smrdi dobro, vidjet ćemo. Ja ne mogu da jedem. Hajde, Nađa, približi malo svoj tanjer da ne bi malo sipaju svoj. Tako. Ako ti se ne sviđi, prljuni. Ovo su krompir. Šta je ovo? Hamatnik. Znači, kod Nađe vidimo jednu čorbicu laganu, vidimo maslinu, lovorov list, a gde onaj flipsi, onaj čipsi? Evo vidi malo luk. Bože, sve se lepo skuvalo, Nađa, pa to je divno. Sve je lepo skuvano, nema ni čipsa, ni flipsa, a ni kinder čokoladice. Ajde, pomozi. Ajde, Nađa, pomozi Ari, da vidimo... Šta sam ja uradila prošlo? Ja sam primetila makarone koliko god želite. Primetila sam Arina čorbica je ovako malo rozikasta od onih zuba. Zubi su se Arija istopili, tako da babinu protezu nećemo vidjeti. Ali ima još nečeg. Šta je to tamo? To je kikiriki. O, pa to devojki ne izgleda tako loše. Hajde! Toliko smrdi da ja ne mogu da verujem. Stvarno? Dakle, ona koja pojede više kašika, ta će biti pobednica ovog challenge-a. Pa da vidimo. Nađa, ne mili ti se. Hajde. Jedna kašičica u Nađinim ustima, jedna u Arijinim. Probaj, Arija. Nađa, uzmi. Ljuto. Ovako je lep, nije tako strašan ukus. Nije strašan ukus, lovorov list, maslina, kinder čokolada, choco flips, chips. Ajde, ja ću još malo dobiti. Nađe, je li stvarno tvoja čokolada, tvoja čorba nije tako loša? Neće niko loša, ali
Da, ima puno bibera. Ne osjeća se Kinder čokolada? Osjeća se samo malo onako slatko. Ali osjeća se luk, osjeća se jako ljuto. I onda to malo slatko nema toliko utjecaja. Dobro, Nađa je pojela čak dve kašike. Arija, ti si svoju jednu pljunula, da vidimo da li ćeš pobediti. Moraš da pojedeš. Šta kaže? Nikako, Ari, ne ide. Nađa... Ali ja treba malo da progutaš. Dakle, Nađa je pobednica ovog challenge-a. Aplauz za Nađu. Arija, čestitaj Nađi. Pruži joj ruku i kaži, Seko, čestitam ti. Zašto nećeš? To je poštena borba. Kada neko izgubi, onda on onom pobedniku treba da čestita. To nije lepo. Nemojte, deco, tako da radite. Znači, Arija sada se ne ponaša kako treba. Kada izgubite, vi pobedniku lepo pružite ruku i čestitajte mu. Zato što moja nije lepa. Pa ti misliš da je njena lepa? Vidiš da joj je ljuto. Če probaš, to je super ideja. Da li želiš da probaš Nađinu čorbicu? Molimo te, probaj. Ne, zato što... Znači, ajde ti probaj Arinu čorbicu. Može njena zaista tako grozna. Ajde, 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 pobednice, budi hrabra, pa sada, pošto... Ajde, probaj ti manje probaj. Ajde, probaj ti manje. Ajmo, da, zamijenite za njire. Nađa, ne. Šta kažeš? Ja nema šansu. Samo malo, molim te, da vidimo da li Arija zaista nije mogla to da istraži. Ja nikako, zato što je Nađino ljuto. Ne, nikako. Grozno je. Nađa, kakva je njena čorba? Tri tačke. Arija, hoćeš sada da budeš poštena? Znači, rekla si da kada budete zamenili čorbice, da ćeš probati Arinu. Ali nije, realno nije toliko baš. Imam iznenađenje za decu. Jao, kakvo izbjegavanje. Koje je iznenađenje imaš za decu? Ajde, dobro. Da ih poslužiš sve da dođe kod tebe. Na tvoju čorbicu. Nemoj da spojaš. Jaoj, molim te, vrati. Neka spoji. Nema vez. Evo ovako, pošto je došlo do nekih neplaniranih scena i pošto se ovde dešava svašta nešto, a mi ne možemo, znači sve se prosipa po stolu. Nađa, čestitamo ti na pobedi, svaka čast. Reci mi samo, da li bi ti možda ovakvu vrstu čorbe preporučila nekome? Pa, samo umanjite biber. Znači, može Kinder čokoladica, čips i Choco Flips sa svim onim... Samo da malo manje stave bibera. Znači, to je zaključak. Da, zaključak. Stavite samo malo manje bibera. Eto, drugari, to je naša preporuka. Znači, sutra... I izbacite Kinder čokoladicu. Pa, hajde dok ovdje ne napravimo poplavu na stolu, to je dok Arija ne napravi poplavu na stolu, molim te, Nađa, odjavi ovaj video od mene, drugari, jedan veliki poljubac. Ćao! Znači, drugari, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ukoliko vam se svidio, obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na YouTube kanal. Ali komentarišite ga na našem Instagram profilu, kao što znate, kod nas su komentari zabranjeni. Naši Instagram profili su Nađa, reci ti. Brkić Nađa i Ari, Donjica za Kids, Donjica za Channel. Ćao, drugari! Ćao!